Gledate Dnevnik Nove. Večera sa vama, Željko Veljković. Netko bješe Strahiniću Bane. Bješe Bane u Malenoj Banjskoj. Jedno jutro Bane podranio. Sluge moje, hitro pohitajte, sedlajte mi od Megdana Đoga, jer ja, djeco, mislim putovati. Hoću Banjsku ostaviti grada. E, tako je to bilo. Samo nije pesma, nego pismo koje čita advokat i nije Banović Strahinja, nego Radojičić Milane. I nije išao iz Banjske, nego u Banjsku. I nisu mu deca sedlala Đoga, nije mu niko ništa sedlao, posebno nije država, on je sve sam osedlao. Dobro, ne baš konja, više dva, tri oklopna vozila, neke džipove i nije bilo sedla, nego eksploziv i arsenal dovoljan da padne Kadinjača, a ne Malena Banjska, koja nije ni trebalo da padne, nego samo da se u njoj zaplaši Kurti. Tako nekako. Ali to sad više nije ni važno, idu izbori. Dobro večer. Počinje Dnevnik. Milan Radojičić preuze odgovornost za dešavanje u Banjskoj. O ovome nisam obaveštavao nikoga. I struktura vlasti Republike Srbije, niti iz lokalnih političkih struktura sa severa Kosova i Metohije, niti sam od njih imao bilo kakvu pomoć. Advokat pročitao Radojičićevo pismo bez odgovora odakle na oružanje i gde se Radojičić nalazi. Kosovska policija pretresala njegovu imovinu. Čak i po slikama koje se mogu videti, očigledno da ovo nije nikakav borac za slobodu, već Pablo Escobar regiona. Pljušte formalne ostavke na prednjači gradonačelnika. Svoju podneo i Aleksandar Šapić kako bi izbori bili 17. decembra. Uvek postoji ta neka opcija da će možda izbori da biti i na proleće, međutim sve zavisi na kraju dana od političke odluke. Premijerka ponavlja, i njena ostavka je na stolu, ne zna tačan datum izbora, ali im se raduje. Raduje se i opozicija. Ja sam uvek govorila da mislim da je bolje da se održe pre, a ne kasnije. Mi ćemo koordinirati tako međusobno ove akcije. Opozicija sada treba pokaže jednu ozbiljnost i zrelost i da izađe na izbore u jednom punom kapacitetu. Deo opozicije večeras na protestu Niš protiv nasilja. Poručili, iz tog grada kreće karavan slobode. Previše je vremena vlast vladala, tako da više nama nema opstanka ovdje. Očekujem da budu izbori i da dobije opoziciju. Šeta se i u Čačku, Zrenjaninu, Jagodini i Gornjem Milanovcu. Ni meštane sela Kotopole nisu zaobišle letnje poplave, ali ih je zaobišla obećana pomoć u sanaciji štete. Prioritet za vladu Republike Srbije je da se pre svega pomogne ljudima kojima je voda oštetila kuće. On je obećao da će mi pomogne novčano da saniram tu štetu, ali od toga nema ništa, vidim da sam odbijena. Meštanka Žabara Kotopole razočarana u državu, ali i u stranku. Iskoristili su me da se snimam i da reklamiraju i njih i gospodina ministra, a da budem odbijena. Znači, grozno se osjećam. Milan Radojičić obavestio je preko advokata javnost da je na sever Kosova 24. septembra došao zajedno sa sunarodnicima i da je lično obavio sve logističke pripreme. Njegov advokat Goran Petronijević naveo je da Radojičić nije obaveštavao nikoga iz vlasti Srbije, niti iz struktura vlasti na severu Kosova. Radojičić je prethodno podneo neopozivu ostavku na mesto potpredsjednika Srpske liste i spreman je da se odazove pozivu nadležnih organa Srbije, preneo je Petronijević. Celokupnu odgovornost za dešavanja u selu Banjska na sebe preuzima Milan Radojičić, kontroverzni biznismen sa severa Kosova i doskorašnji potpredsjednik Srpske liste. U njegovo ime javnosti se obratio advokat Goran Petronijević, koji je pročitao Radojičićevo pismo. Obaveštavam celokupnu javnost da sam zajedno sa mojim sunarodnicima sa severa Kosova i Metohije dana 24. septembra 2023. godine došao na sever Kosova i Metohije u predelu sela Banjska. Razlog našeg vraćanja je bio da ohrabrimo srpski narod sa tog područja u pružanju otpora teroru Kurtijevog režima,
zaštiti našeg naroda koji je tom teroru svakodnevno izložen i stvaranju uslova za ostvarenje sna o slobodi mog naroda na severu Kosova i Metohije. Potvrđuje da je podneo neopozivu ostavku na mesto potpredsjednika Srpske liste, o samoj akciji kaže i... Ovo me nisam obaveštavao nikoga, i struktura vlasti Republike Srbije, niti iz lokalnih političkih struktura sa severa Kosova i Metohije, niti sam od njih imao bilo kakvu pomoć, jer smo već do tada imali različite stavove po pitanju dosadašnjih metoda otpora Kurtijevom teroru. Petronijević navodi da se njegov klijent ne krije, a odgovarajući na pitanja novinarke N1 kaže da možda zna, a možda i ne zna gde je on. Ja sam advokat, mene štiti advokatska tajna i ja vam naravno neću reći gde je. Znači to je tajna. A da se ne krije, ne krije se. Ali je tajna gde je? Dostupanje organima i kao što ste mogli da vidite, odazvaće se na poziv. O ubistvu kosovskog policajca Radojičić u svojoj pisanoj izjavi navodi da je do stradanja došlo posle žestokog okršaja na obe strane. Dok je Petronijević odgovarajući na pitanje novinara rekao da je prema informacijama koje on ima, policajac stradao od eksplozije, a ne od metka. Ranije kosovska policija obavila je pretres Radojičićeve imovine. Ministar kosovske policije Đelje Svečlja objavio je video snimak unutrašnjosti Radojičićeve vile na obali jezera Gazivode, nazivajući ga Pavlom Escobarom regiona. Čak i po slikama koje se mogu videti, očigledno da ovo nije nikakav borac za slobodu, već Pablo Escobar regiona. Pod maskom branioca građana on i njegovi saradnici postali su multimilioneri na štetu zakona, države i drugih građana. Stoga je neophodno da se istraži mesto zločina svih ovih godina na severu zemlje, uz svu imovinu terorističke grupe. Poručuje i da će napad u Banjskoj biti detaljno i do kraja istražen. Od 6 časova jutros na 5 lokacija u 3 opštine na severu Kosova, Zvečanu, Zubinom potoku i severnom delu Mitrovice, izvršene su policijske operacije. Preko 6 sati imali smo nasilan upad u krug kliničko-bolničkog centra Kosovska Mitrovica od strane antiterorističke jedinice i s drugim ciljem i rosu specijalaca, po našim saznanjima, nekde oko 15 čipova. Niko od menadžmenta uprave, znači počevši od mene, kao vede direktora, mog zamjenika, upravnice, glavni sestara nije o tome bio obavešten. Zbog najnovije krize, NATO savez šalje dodatne trupe na Kosovo, saopštava generalni sekretar NATO-a Jens Stoltenberg. Poziva Beograd i Prištinu na hitnu deeskalaciju, te da se angažuju u dijalogu. Od ambasadora Srbije u Vašingtonu Marka Đurića čujemo da je jedini put koji Srbija vidi kao put napred taj da NATO snage preuzmu kontrolu nad severom Kosova. I Brisel prati da li Srbija ispunjava zahteve Evropske unije u vezi sa smirivanjem napetosti, napominjući da su određene mere ranije donete kada je reč o Kosovu. Istovremeno pomno pratimo da li Srbija ispunjava zahteve Evropske unije i u slučaju nepoštovanja Evropska unija je spremna da razmotri mere. Oglasila se i misija Eulex na Kosovu. Kako navode, ni na koji način nisu bili sprečeni da prisustvuju ili posmatraju operacije koje je sprovela kosovska policija posle incidenta u selu Banjska. Njihova reakcija usledila je nakon navoda direktora Kancelarije za Kosovo i Metohiju, koji je ponovio ono što je prethodne večeri rekao predsjednik Aleksandar Vučić na RTS-u, a to je da je Eulex bio odbijen da učestvuje u istrazi o Banjskoj, kako bi Priština uspela da sakrije dokaze o brutalnom ubistvu dvojice Srba. Eulex navodi da su njihove mobilne patrole, policijske jedinice i drugi članovi osoblja bili u bliskom kontaktu sa kosovskom policijom, kao i da su stigli u okolinu manastira Banjska na severu Kosova. Novinari su pozvani na konferenciju srpskog predsjednika i mađarskog premijera koja je bila zakazana za 14 časova i 15 minuta, ali je počela sa nekih pola sata zakašnjenja. Nepoznanica je da li su dva političara kasnila zbog obaveza ili je predsjednik Srbije pratio konferenciju Radojičićevog advokata da bi tek potom došao pred novinare kojima pitanja nisu bila dozvoljena, niti je on komentarisao dešavanja i najnovije navode u vezi sa krizom na Kosovu. Jasmina Dobrilović, Televizija Nova.
Predsjednik se kasnije popodne ipak obratio odabranim medijima da kaže da je pročitao skraćenu verziju pisma Milana Radojičića. Aleksandar Vučić podsjetio je na nadležnosti i procedure koje čekaju Radojičića, za kojeg će državni organi, kaže, imati još pitanja. Naravno će se odazvati, on će morati da se odazove, zato što sam siguran da nadležni državni organi imaju razloga da postavljaju pitanja. A šta će biti odluka tužioca, da li će da ga goni i za koje krivično delo, to je pitanje za tužioca, a ne za mene. I to nije pitanje za ulicu i to nije pitanje za bilo koga, to je pitanje za tužioca i za druge nadležne državne organe. Dakle, prvo ide po proceduri, to je ono što znam, nemojte me za sadržinu sasvim pitati, ako sam video suštinu. Dakle, u kojoj, što nije bilo neočekivano. Ako je neko mislio da će onda beži i da se krije, neće. On i momci koji su tamo učestvovali sa time ponose. Oni to gledaju na drugačiji način. Ja ne mislim da ima pravo bilo ko, bilo koga da ubije, šta god mi o tome misli, i za to mislim da, kao i za neke druge stvari, morat će neka pitanja se postavljaju. A možda uopšte nije učestvovao u tom delu, pa će tužilac naći nešto drugo ili neće naći ništa, to je pitanje za tužioca, ne za nas. Koliko juče gradonačelnik Beograda nije bio siguran da će izbori 17. decembra, pa je ostavku najavio za dan kada u tu informaciju bude siguran. Taj dan bio je danas, Aleksandar Šapić pridružio se desetinama gradonačelnika i predsjednika opština koji od juče podnose ostavke. Vest o datumu izbora još putuje do premijerke, ona još nije sigurna, ali njena ostavka je i onako odavno na stolu. O izvesnosti ili neizvesnosti izbora pred Svetog Nikolu i o tome kako se ko za njih priprema. Jelena Kikić. Priču o izborima premijerka je danas započela nečim što zvuči kao demanti. Ne, nisam davala nikakve datume. Što se mene tiče, ja verujem i nadam se da će biti u decembru, kao što smo uvek i pričali. Dakle, uvek smo spremni za izbore. Ja sam uvek govorila da mislim da je bolje da se održe pre, a ne kasnije. Petak je gradonačelnik Kragujevca, sada već u ostavci, započeo obrazloženjem. Ostavku sam podneo iz prostog razloga, kao i verovatno većina mojih kolega u Srbiji, zato što je nama malo više preko glave da trpimo teror ljudi koji najverovatnije ni klupicu nikad nisu donirali svome gradu, a nekoli nešto uradili u svojoj ulici, u svom komšiluku, da trpimo više teror ljudi koji skaču po skupštinskim klupama, koji smatraju da se maltretiranjem ostvaruju rezultati. Poslednjeg radnog dana u nedelji gradonačelnik Beograda je dao ostavku, a to je moglo još juče da se nasluti. Upravo sam podneo formalnu ostavku na mesto gradonačelnika grada Beograda, kako bi počeli da se stvaraju pravni uslovi za održavanje izbora koji bi se pored parlamentarnih i pokrajinskih 17. decembra održali i na nivou Beograda. Beograd se priprema za izbore kao da će ih do kraja godine stvarno i biti. Rokovi su počeli da teku, a za to vreme vlast može i da se predomisli. Samo da objasnim, znači sada bi trebalo u narednih 30 dana da se formira privremeni organ koji će voditi grad Beograd do raspisivanja izbora. Može da se dogodi da SNS predloži nekog novog kandidata za gradonačelnika pa da zaustavi ceo ovaj proces za izbore, ali mi pretpostavljamo da do toga neće doći, da ćemo zaista ići na izbor. Posle tih 30 dana predsednik Skupštine Srbije treba da donese odluku o raspisivanju beogradskih izbora koji moraju da se dese u roku od 45 do 60 narednih dana. Od raspisivanja izbora do izbornog dana može da potraje, a bio je dovoljan samo jedan dan da 30 gradonačelnika i predsednika opština bespogovorno podnese ostavku. Još uvek postoji ta neka opcija da će možda izbori da će biti i na proleće, međutim sve zavisi na kraju dana od političke odluke koju čekamo, a mi vidimo da je taj mehanizam, dakle, držanju neizvesnosti i igranja na neki način, dakle, i sa društvom i sa svim akterima u trenucima kada, dakle, su državi suočavamo sa strašno velikim problemima, jedan mehanizam zapravo vladanja i održavanja na vlasti. Bez obzira da li će biti raspisani lokalni, pokrajinski ili vanredni parlamentarni, izbori u Srbiji imaju nešto zajedničko.
Bez obzira na to kada će izbori da se održe, mi govorimo o jednim izborima koji će biti održani u velikoj vjerovatnoći u teškim izbornim uslovima i u lošim izbornim uslovima, u jednoj nejednakosti koja će opet da se stvari između političkih aktera. Kako to možemo u ovom trenutku već da pretpostavimo? Pa zbog toga što vidimo da se od prethodnih izbora do sada apsolutno ništa nije radilo na unapređenju izbornih uslova, naročito, a pre svega kada se radi o onim suštinskim problemima sa kojima se mi kao društvo i kao država suočavamo. Tu govorimo, dakle, o pre svega velikim pritiscima na građane. Na slobodu izbora teško mogu da računaju oni koji zavise od stranke koja je zauzela institucije, od onih koji žive od pomoći preko podmitljivih, do onih koji pokušavaju da dođu do radne knjižice ili bar da je zadrže. Kad se tome dodaju funkcionerska kampanja i zatvorene nacionalne frekvencije, trka deluje unapred izgubljena. Ipak ima spremnih da je trče i u Beogradu i u Srbiji. Mi ćemo koordinirati tako međusobno akcije i vidjet ćemo sada u narednom periodu kako će da idu i teko dogovori. Znači jedna lista ili više lista? Još uvek nije doneta odluka, ali mi pratimo kolege iz parlamentarnih klubova. Ako izbori budu u decembru, znači da će kampanja trajati samo par meseci. Pitanje je šta za to vreme može i da se uradi. Lično mislim da je to gubljenje vremena, da su sve priče ispričane, da je opozicija sada treba pokaže jednu ozbiljnost i zrelost i da izađe na izbore u jednom punom kapacitetu, ukrupnjena u dve velike ideološke kolone, sa pozivom građanima da masovno izađu na birališta, glasaju protiv vlasti, a za jednu od te dve velike opozicione grupacije. I to je ono čemu mi treba se posvetimo, u zajednički dogovor o odbrani izbornih rezultata i borbi protiv bilo kog vida izbornih nepravilnosti i krađe. Izbori su još u najavi, a obećanja su već počela. Premijerka najavljuje da će budžet za 2024. biti usvojen pre raspuštanja Skupštine, a u novom budžetu biće novca za povećanje penzija, plata i minimalne zarade. Jelena Kikić, Televizija Nova. U Nišu, Čačku i Gornjem Milanovcu večeras novi protesti protiv nasilja. U Čačku predstavnici gradskih organizacija opozicionih stranaka potpisuju sporazum o međusobnoj saradnji pred predstojeće izbore. U Nišu, pred početak protesta, stranka Zajedno, Demokratska stranka i stranka Srbija Centar postavile su štandove ispred tržnog centra Kalča i razgovarali su sa građanima. Sve u Nišu prati naša Ivana Marković. Ivana, kako protiče ovaj protest? Je li po čemu drugačiji od svih prethodnih? Željko, evo u ovim momentima će se protesti završiti s obzirom na to da je protestna šetnja pri kraju, mogu tako da kažem, slobodno. Dakle, u 18 sati ispred tržnog centra Kalča počeo je još jedan protest, da kažem, nove generacije u Nišu. Dakle, prošlog petka nismo imali protest, 4 meseca je, da podsetim, Niš protestovao. Po čemu se razlikuje ovaj od svih dosadašnjih, to jeste da smo ovoga puta imali i binu i rasvetu, imali smo i govornike, čak njih 7 je govorilo ovde u Nišu. Nakon govora i poruka koje su mogle da se čuju, svi su krenuli od Kalče kroz ulicu Nikole Pašića sve do Skupštine grada Niša. Zatim su nastavili preko Sinđelićevog trga ka sudu i kralja Stefana Prvovenčanog ka ulici 7. juli krenuli put gradske kuće gde se upravo u ovim momentima šetnja i privodi kraju. Ono što smo mogli da čujemo večeras jesu i neke važne životne poruke, ali i mnoge političke poruke od narodnih poslanika koji su takođe došli u velikom broju iz naravno redova opozicije ovde u Niš, kako bi pozdravili Nišlije i kako bi pričali, kako kažu, sa njima, mada sve one muke koje Nišlije muče, generalno oni svi znaju, to se moglo čuti i u neformalnom razgovoru, a i u razgovoru, odnosno u njihovom obraćanju Sabine. Ono što se takođe moglo čuti ovde u Nišu je to da su ljudi i dalje nezadovoljni. Ono što je dobro je da nisu besni. Šta su to mogli da čuju zapravo građani? Čućemo mačice kasnije, samo da vam prenesemo sada, dakle, ovu atmosferu koja se ovde čuje, dakle, na ispred gradske kuće ovde u Nišu. Dakle, građani su se okupili i u ovom momentu su uzvikivali gradonačelnici Niša ostavka. Ostavka, to je sada
prestalo, ali bilo je aktivno, ne znam da li ste mogli da čujete. Dakle, narodni poslanik šta je poručio jedan od, čućete u nastavku. I verujte mi, i dalje sanjam. A sanjam zato što se ne plašim. A sada se uopšte ne bojim, jer ovde ste svi vi koji se ne plašite. Mi smo strah pobedili. Drage moje Nišlije, mora da znate i da zapamtite. Vas više ne treba niko da vodi. Vi niste slepi da vas neko vodi. Vi niste bolesni da vas neko vodi. Vas treba neko da predstavlja. Vaše želje treba neko da ispunjava. Za svakog političara vaše želje i ideje moraju da budu zapovesti. E to, ne možemo mi. Morate vi da nam pomognete. Vi morate da pomognete da se to desi. Ja sanjam državu u kojoj će država da bude večna, a političari promenljivi. To mi je mjesto. Jedna od govornica na protestu bila je i moja sledeća sagovornica Jelena Milošević, narodna poslanica. Šta je to što smo mogli večeras da čujemo i šta je ono što ste želeli da poručite? Da Nišlije šetaju 15. put protiv nasilja, da su Nišlije odgovorne prema sebi, svojoj porodici, prijateljima, svom gradu i državi i odgovorne da se bore protiv ove vlasti, jer ova vlast jeste generator nasilja. Došli smo upravo ovde ispred gradske kuće da poručimo da se odavde širi govor mržnje, da se ovde donose odluke koje utiču na živote Nišlija i da poručimo odlazi jer dosta je. Nasilje je da Petar Babović vedri i oblači niškom prosvetom. Nasilje je da se je biro za zapošljavanje preseljen u kabinet ovde. I nasilje je da nema para za besplatne udžbenike, a da se krpe rupe koje Nenad Stanković pravi u milionskim iznosima. Nišlije su ponovo izašle da im kažu dosta. I kada kažu dosta, šta je sa izborima, šta nam sledi i da li će to biti fair borba i korektna borba, na šta ste spremni? Kada je ova vlast u pitanju fair demokratskih izbora, neće biti, jer kad bi dali izborne uslove, fair, slobodne i poštene izbore, oni ne bi bili vlast. Mi smo spremni da branimo svaki glas, spremni smo da se suprotstavimo njihovoj mašineriji našom voljom. Jer, znate, ovo je borba za slobodu, samo je drugačije doživljavamo. Mi našu slobodu skupo plaćamo, a njihova se ne može kupiti. Da li to znači da će sve stranke, da kažem, proevropske orijentisane, moći da budu u jednoj koloni? Juče smo čuli tako nešto, razumeli smo tako. Da li će tako biti, da li će stranka Slobode i Pravde biti u toj jednoj koloni? Opozicija je apsolutno zrela i opozicija je spremna da snosi odgovornost, a opozicija je potpisala dogovor za pobedu i opozicija i pred ovim ljudima i pred ljudima u Beogradu i pred ljudima u drugim gradovima dolazi zajedno, solidarno da poruči da mi smo ti koji smo alternativa ovoj vlasti i mi smo ti koji ćemo sa vama zajedno smeniti ovu vlast. Hvala vam najlepše na razgovoru. Dakle, da, to su te poruke koje smo mogli da čujemo večeras ovde u Nišu. Dakle, neke jesu bile ono što smo već čuli, ali neke zaista jesu bile suštinski nove informacije koje treba da dođu nekada do ušiju građana, jer kako kažu, retko kad imaju prilike da građani svi čuju te informacije. Ivana, krajnja tačka današnje šetnje je kabinet gradonačelnice Dragane Sotirovski. Javnost još nije obaveštena da li je i ona podnela ili će tek da podnese ostavku. Pojavila se prvo informacija da je danas održala oproštajni kolegijum, ali potom i da kolegijuma jeste bilo, ali ne oproštajnog, već u gradskom budžetu. Imaš li ti više informacija? Ono što možemo da zaključimo, dakle, nakon jučerašnjeg dana, kada su zaista većina predsednika opština podnosili ostavku, zapravo na kraju dana to je bilo svega dve zvanične na jugu cele naše zemlje. Onda je jutros i gradonačelnik Pirota zvanično podneo ostavku, te se negde dalo
očekivati da će to uraditi i gradonačelnica Niša Dragana Sotirovski, no ono što smo mi uspeli da saznamo da do nje takav zahtev nije došao, ona to danas nije uradila, ona za medije nije htjela da potvrdi niti da demantuje da li će dati ili neće dati ostavku, to nisu potvrdili ni u Skupštini grada Niša, a ono što je zanimljivo je to da je umjesto da odgovori na pitanje je li da li će ili nije podnela ostavku ili neće da podnese ostavku, ona je rekla da je SNS spreman za izbore što se tiče nivoa grada, a ono što sam malo pre želela da vam pustim i da vam pokažem, prezentujem zapravo, jeste da prvo što su ljudi kada su stali ovdje ispred gradske kuće uzvikivali ostavka, ostavka. Također ono što se mjesecima može čuti ovdje u Nišu jeste da je sve više čak i onih simpatizera Srpske napredne stranke nezadovoljno radom gradonačelnice, iz njenih redova danas se moglo čuti da jeste haos u gradskoj kući, zbog čega, da li je nešto stiglo, to u ovom momentu zvanično ne možemo da potvrdimo, ali ono što možemo da potvrdimo jeste taj, ne mogu da kažem bes, ali čini mi se da se nekako probudila volja Nišlija da Niš ponovo postane gospodstveni grad, da nemamo rupe, da ne pričamo samo o komunalnim problemima, smeću, psima koji su napušteni, dakle da živimo normalno i da se nekako napreduje i da zaista svi oni ljudi koji su živeli i rođeni bili u Nišu, da budu nekako ponosni na nas, a i mi da budemo ponosni jer smo odavde. Evo šta negde Nišlije očekuju. Godina stanje u ovoj državi, to je već dugo ovako, neizdrživo. Motivi su više nego jasni, mislim. Previše vremena vlast vladala, tako da više nama nema opstanka ovdje. Ja imam puno godina, ali nisam došao zbog sebe, nego zbog mlađih koji treba da ostane u ovoj zemlji, koji pametne glave treba da ovu zemlju podignu napred, a ne da odlazi na stranstvo i ostalo. Dolazim zbog ovaj loš život, što cene su previsoke, nema ništa, i samo ovaj da ode i ništa drugo. Jedino mi je želja samo Vučić da ode, da živimo slobodije. Očekujem da budu izbori i da dobije opozicija. Lekce, dedin, vertice, kave, trujnam, nasu, bakse, legimus, hekumam, reginam. Kraj sedi na vrhu, ali treba ga da sruše jer ispod piše hekuba je kraljica. Hvala Ivana. Ivana Marković iz Niša izveštava sa protesta Srbija protiv nasilja. A epidemija ostavki koja je juče krenula da se širi u opštinskim i gradskim upravama u Srbiji ostavila je bez gradonačelnika i glavni grad. Razloga za brigu nema, gradonačelnik Beograda Aleksandar Šapić rekao je da i nakon podnošenja ostavke nastavlja da posvećeno i predano vodi Beograd do dana izbora i konačne provere poverenja građana. Kako opozicija planira da zadobije poverenje Beograđana, pitam gosta Dnevnika, odbornika Zeleno-levog fronta u Skupštini grada, Dobricu Veselinovića. Dobroveče. Dobroveče. Kako vi mislite da dokažete da biste bili bolji nego sadašnji gradonačelnik i sadašnja gradska vlast? Pa, prva stvar, mislim da je gledocima i javnosti Beograda izuzetno važno poručiti da smo uspeli da smenimo gradonačelnika. Mi smo videli da na prošloj sednici, evo ide i ilustracija, su bile dve glavne poruke. To je ostavka i izbori. I dve nedelje posle smo to dobili. Jel to znači da vas je poslušao? Apsolutno nas je poslušao. Vas ili nekog drugog? Mislim sve nas iz opozicije. I mislim da ova dobra saradnja opozicije koja je pokazana ne samo na ovoj poslednjoj sednici, nego na celom ovom sazivu, doduše kratkom, je, ispade ovo iza mikrofon, ali nema veze, nadam se da se čujemo, je pokazala da ulazimo u sledeću ovu kampanju sa optimizmom i nadom da su promene u Beogradu ne samo moguće, nego izvesne. I ja mislim da je to glavna poruka koju treba poručiti. A i kako da je... mislite sad do tih promena? Dakle, ajde krenemo redom. Dakle, izbori, verujete da će biti 17. decembra? Pa ja mislim da nema druge opcije i druge kalkulacije toga da izbori budu 17. Ne bi sad ulazio u te teorije, privremeni organ će da vlada, ne znam nijakoliko. 17. su izbori, velika izlaznost rešava i zajednički nastup i dogovor oko opozicije oko tog zajedničkog nastupa rešava ovaj problem u Beogradu koji imamo, koji jeste desetogodišnja vlast Srpske napredne stranke i njegova posledica u ovom trenutku Šapić. E sad kad smo kod dogovora opozicije, dokle ste došli? Dakle, za beogradske izbore šta možemo da očekujemo? Jednu listu, dve liste, tri liste?
U narednim danima ćemo držati jedan sastanak opozicije u gradu i izaći sa tim šta je najbolje. Nema tu mnogo otvorenih pitanja i nema puno ni kalkulacija, ni nekih sujeta, egoa. Mislim da će cela opozicija pokazati jednu veliku zrelost. Mislim i na kolege iz, da kažem, ove proevropske opozicije, gde je najbolja saradnja, mi najbolje sarađujemo sa njima i zajedno delujemo, ali i pojedinci i organizacije s ove, da kažemo, desne strane, ne sve, naravno, i tu ima razlike, da će pokazati ozbiljnost i nekako ukrupnjavanje i izlazak na beogradske izbore i konačno to da opozicija ima većinu koja u ovom trenutku je bila negde, sećate se, na početku pola-pola, pa su neki odbornici prebegli, pa je bila ona priča ima SNS 60 odbornika, nemojte vi ništa da brinete, do toga da je gradonačelnik dao ostavku. Iako je u glasovima imao zapravo manje nego opozicija. Da, znači naša teza je da se ne baci ni jedan glas, da se odbrani svaki glas. Čekaj, doćemo do toga, ali prvo sad, sećam se, razgovarali smo i pred one prethodne izbore za tadašnji Ne davimo Beograd, današnji Zeleno-levi front, tada je bilo neprihvatljivo da se baš previše sarađuje sa desničarima. Je li to znači da ste uspeli da ostavite po strani te ideološke razlike, sve druge razlike i da se ujedinite ili se bar nadate tome protiv ove sadašnje vlasti? Pa mi imamo vrlo, vrlo jasne crvene linije koje jesu ideološke, koje jesu vrednosti. Mi se nikada nismo libili, evo i sada po ovoj situaciji na Kosovu, da jasno kažemo šta je naš stav. Po svim velikim pitanjima... To ćemo poslaćemo. Po svim velikim pitanjima koje su ovo društvo brinule. Mi smo rekli vrlo jasno, vrlo otvoreno i nismo kalkulisali s tim. Videli smo da različite desničarske organizacije kalkulišu sa raznim stvarima, mi u to nismo ulazili. Da li će oni biti potrebni za... Šta ste rekli? Možete na listu sa njima ili... Pa ne. Polako. Ne pričamo o jednoj celokupnoj listi opozicije. Mislim da je to stvar koju ćemo videti u narednim danima šta je najbolje. U ovom trenutku ja bih rekao da postoji i neka profilacija sa desne strane, gde su uključeni DSS, ne znam, Dveri i koji još ne, i postoji saradnja ove proevropske opozicije. Da li je najsvrsishodnije da se izađe u jednoj proevropskoj koloni ili dve ili koliko god, videćemo. Ali saradnja na tom nivou postoji. I mislim da, kao i prošli put kad smo pričali izbori, najvažnije je da bude velika izlaznost, da se svi glasovi sačuvaju i da pobedimo ovaj režim. Nama je cilj svima da smenimo Aleksandra Šapića. A što ne možete svi zajedno, to se svako od birača, verujem, pita, što ne možete svi zajedno ako se u gradu ne odlučuje o nekakvim nacionalnim pitanjima, ako se ovde bavimo vrtićima, javnim prevozom, metrom? Bavimo se i grafitima, ratnim zločincima i bavimo se o raznim drugim identitetskim pitanjima. Ja bih rekao da je za ove izbore najbolje da se ponude program i da se izađe u nekoliko kolona, rekao bi što manje to bolje, i da se na jednoj kampanji koja će biti kampanja nade i optimizma, nasuprot svega ovoga što nas okružuje, na kampanji koja govori stop nasilju, na kampanji koja kaže vratimo dostojanstvo i slobodu svakom pojedincu, na kampanji koja rešava probleme, ne beži od toga. Mi smo videli za ovih godinu i po dana vlasti Aleksandra Šapića, ništa od predizbornih obećanja nije urađeno, urađeno je nešto sasvim drugo. Dobro, ali kada dođemo do izbora, vi ste nastali od pokreta Ne davimo Beograd, ne krijete ni vi ambiciju da budete gradonačelnik jednog dana, ko bi vas mogao tu da podrži? Dakle, verujete li da ćete sami ili u nekakvom malo širem bloku moći da osvojite dovoljno glasova da imate vlast, ili će na kraju morati da i ovi desničari glasaju za vas? Ko su vam saveznici? Pa, apsolutno, svi pokazatelji i sva istraživanja govore da je pad Srpske napredne stranke u toku, pogotovo u Beogradu, zbog nerešavanja problema. Podsjetit ću, šta je bilo s kanalizacijom? Ispunjeno svih velikih gradskih projekata oko 20%, to mi govorimo sve ovo vreme. Znači, ništa od ozbiljnih problema se ne rešava. Aleksandar Šapić je to dodatno ovako eskalirao sa njegovim nekim suludim idejama i povlačenjem poteza koje nemaju nikakvog smisla. Rast opozicije i podrške opozicije je sve veća. I to smo videli na protestima koji su usledili posle tragičnih događaja. Ljudima je dosta toga. Dosta je nasilja, dosta je nekog odnosa ne samo prema gradu, nego i prema ljudima koji nije, kao što koleginica malo pre reče, dostojanstven.
Hajde da vratimo to Beogradu. Dobro. Dakle, mislite da će za vas na kraju, ako vi budete izbor, glasati svi oni koji budu protiv ove vlasti na izborima, ili ne? Ja očekujem da građani prvo, kao što sam rekao, izađu na te izbore. Očekujem da opozicija sačuva sve glasove, ali moram da kažem da ja apsolutno verujem u slobodu izbora, verujem u takmičenje programa, ali sam uveren da naš rast i razvoj i sve ono što smo radili svih ovih godina i u aktivizmu i u protestima i ulasku u politiku i to da smo napravili jedan ozbiljan iskorak od toga šta smo, ko smo i unapređivali sebe i stvarno dali svaki svoj atom snage da će se to nastaviti i na rukovodećim položajima. Rekli ste sačuvat ćemo svaki glas, a šta tu nameravate? Sećam se da ste pred prošle izbore imali obuku, ali koliko je na kraju bilo vaših ljudi u biračkim odborima, koliko je odbora bilo bez vaših ljudi, hoće sad biti bolje? Mi smo sarađivali, teza osnovna na početku je bila, a i sad će biti, cela opozicija sarađuje, jer važno je očuvati svaki glas i vrednost ovog demokratskog procesa glasova. Apsolutno sam siguran da ćemo pokriti sva biračka mesta, već postoje pripreme, već postoje, kako bi rekao, prijave ljudi da u tome učestvuju i moram reći da je interesovanje stvarno veliko. Ljudi žele da se konačno nešto promeni, ljudi žele da se politika vrati u grad, ljudi žele da oslobodimo Beograd. Jel verujete da će izbori na kraju biti pošteni, da će kampanja biti fair? Apsolutno ne. Od ovo sad vraćanje toga da su oni kao rekli, sad smo mi slušamo opoziciju, mi smo tu demokrate, apsolutno ne verujem. To su oni pokazali svakim svojim delovanjem i svakim svojim, kako bih rekao, bićem. Ali mi ćemo učiniti sve da sa naše strane kampanja bude kampanja nade, optimizma, kampanja da dođemo do svakog čoveka i da učinimo da ljudi konačno osete da Beograd može bolje. Da ne bude standard Parize, nego da bude vizija budućnosti u kojoj svi želimo da ostanemo u Beogradu, da Beograd postane zelen grad, da učinimo da ima mesta u svakom vrtiću za našu decu, da vrtići ne poskupe ovim privatnim, iako se obećava da su oni besplatni, da prekinemo da se betonira svaka zelena površina, da uradimo ono da ljudi žive i da žele da ostane u ovom gradu. U toj budućnosti ostaje li nešto od infrastrukturnih projekata ove vlasti, bilo Šapićeve, bilo Vesićeve? I ako biste došli na Šapićevo mesto, u prvih 100 dana, zašto očekujete da se u Skupštini grada dižu ruke? Pa, mi smo već napravili jednu seriju sastanaka sa gradskim sekretarijatima da vidimo šta su suštinski i dubinski problemi gradske uprave. Imamo rešenja kako da te ljude načinimo slobodnijim i kako da nastavimo, naravno, ove velike infrastrukturne projekte koje smo rekli da nema nikakve dileme i mi smo za neke od njih glasali u Skupštini grada. Pa normalno je da Beograd ima metro. Mi smo imali političku debatu oko trase metroa. Da li ona treba da pogoduje onima koji već imaju i da se hvalimo da je kvadrat stana 10.000 evra ili da učinimo da ljudi mogu priuštivo da žive u ovom gradu. Gradonačelnik nije imao nikakav odgovor i Srpska napredna stranka na stambenu krizu koja nas je zadesila. Da, naravno da ćemo nastaviti velike infrastrukturne projekte. Normalno je da završimo te projekte, a ne da zbog političke kalkulacije i korupcije to ne radimo. Ne da svu kanalizaciju sipamo u Savu i Dunav, to je totalno besmisleno. Da, naravno da uložimo u javni prevoz zato što u to verujemo i mi se njime vozimo. Meni je totalno bilo suludo da se gradonačelnik hvali kako on eto nikad nije ušao u javni prevoz. Ja verujem da nikad nije ušao. Ali reći ću vam samo jednu stvar. Možda se on hvali time da vozi džipa i da ima mnogo konjskih snaga i da taj džip vredi, ne znam ja koliko desetina hiljada evra, ali da, ja se isto hvalim da se vozim prevozom koji košta oko pola miliona ili milion, da to je tramvaj. I hajde da ulažemo u te stvari i da zajedno sa ljudima živimo u ovom gradu, ostanemo u ovom gradu i ovaj grad razumemo, jer ovo je naš grad. Hvala. Samo smo još rekli da ćemo pomenuti Kosovo. Nisam čuo ovih dana šta je Zeleno-levi front rekao o svemu onome što se dogodilo u Banjskoj, da ne ostanemo to dužni gledalci. Apsolutno nećemo ostati dužni. Mi smo videli danas zaplenu svega ovoga što gospodin Radojčić imao, koji se sad kao krije, pa ne znamo gde, pa se pojavio njegov advokat. Ono što je jasno su ljudi, normalni ljudi, sa obe strane, taoci
taoci ovih političara koji već desetinama godina ne žele da reše problem, ne žele da velike stvari urade i koji prikrivaju nacionalne interese nasiljem, žele da konflikte rešavaju zoljama i bombama. Ne, mi želimo da razgovaramo, mi pružamo otvorene ruke svima, i gradonačelniku Prištine i gradonačelniku Zagreba, i to je ono što ću ja uraditi kada postanem gradonačelnik Beograda. Hvala mnogo za ovaj razgovor. Hvala. Vidimo se stotinak dana posle izbora. Ili da vidimo šta ste uradili, ili da vidimo zašto niste apsolutno uspeli. I evo sad obećanje da će konferencija za štampu biti i odgovaranje opozicionim i pro... Nećete da vičete da mene kao gradonačelnik Šapić. Ne, apsolutno, i da ću gostovati u emisijama uvek. Hvala mnogo. Hvala. Gost dnevnika bio je odbornik Zeleno-levog fronta u Skupštini Beograda Dobrica Veselinović. Građani osjećaju da nisu vlasnici procesa evrointegracija, već da im je to nametnuto. A u novom istraživanju Biroa za društvene istraživanja zabeležen je i pad poverenja, odnosno opredeljenosti za članstvo Srbije u Evropskoj uniji. Po podacima istraživanja, 40% građana ne zna da navede neki događaj na temu evropskih integracija u poslednjih godinu dana. 83% ispitanika ne zna koliko novca Srbija dobija od Evropske unije, a 56% ispitanika traži medijske sadržaje u kojima će se videti život običnih ljudi u kontekstu evrointegracija. Kada u istraživanjima pitate građane gde bi se lečili, gde bi slali svoju decu na školovanje, čiji sudovi bi prosto bili ti koji bi bili pogodni za vođenje sudskih postupaka ili gde bi pokretali biznis, to je pre svega Evropska unija. I to je u stvari, s jedne strane imate kod građana jednu skepsu i puno plitkih stereotipa. Kad kažem plitkih, to su u stvari stereotipi koji se zasnivaju na manjku informisanja o evropskim integracijama. Aleksandar Martinović, ministar državne uprave i lokalne samouprave, tokom leta je obišao domaćinstva opštine Topola, stradala u poplavama. Zabrinut za budućnost porodica s decom, Martinović je obećao isplatu pomoći za oštećenja na privatnim objektima, ali nisu je svi dobili. Zašto je obećanje zaobišlo Snježanu Radošević iz topolskog sela Žabare, pitala je naša Zlatija Labović. Poseta ministra Aleksandra Martinovića za Snježanu Radošević iz sela Žabare bila je poslednja nada. Mislila je da će konačno da se oslobodi poplave u podrumu i buđi koja joj je kontaminirala dom i narušila zdravlje ukućana. Ministar državne uprave i lokalne samouprave je sve detaljno pregledao i pažljivo saslušao Snježanine muke. Međutim, već nekoliko dana kasnije Snježana je shvatila da su u pitanju prazna predizborna obećanja. On je obećao da će mi pomogne novčano da saniram tu štetu, ali od toga nema ništa, vidim da sam odbijena. Kako ste vi saznali da ste odbijena? Ova inspektorka mi je javila da sam odbijena, ja u to nisam verovala. Ja sam išla u opštinu kod predsjednika Radojkovića da saznam kako sam odbijena. Oni su zvali nju dola i ona je poslala preko maila opštini i oni su mi rekli da ne mogu da mi izdaju taj papir, ni taj to rešenje, samo mogu da pogledam. I onda ja sam se mnogo iznenadila, jer s obzirom šta je on obećao meni, tu i došao i troje dece da mi rekao da će mi pomogne, a od tog nema ništa. Tog 7. jula, kada je ministar Martinović obilazio teren, izgledalo je da vlada ima volje, a i novca da pomogne. I opština Topola je već uveliko počela sa saniranjem štete, dakle nisu čekali ni na čiju pomoć. I to samo pokazuje koliko su ljudi koji vode opštinu Topola agilni i odgovorni i koliko su bili spremni da i u tim najtežim trenucima budu sa građanima, a neke smo danas i obišli kojima je voda ušla čak i u kuće. Prioritet za vladu Republike Srbije je da se pre svega pomogne ljudima kojima je voda oštetila kuće. Vlada Republike Srbije je u tom smislu donela i odgovarajuću uredbu i prve isplate naknade štete za oštećenje na imovini, na privatnim objektima, bit će već u toku jula meseca. Snježana Radošević nije dobila isplatu naknade za štetu. Vajde nije imala ni od obećanja tadašnjeg predsjednika opštine Vladimira Radojkovića, koji je bio s ministrom. Važno je da se naprednjaci drže jedni drugih, obilaze sela, slikaju i međusobno hvale.
hvala mu što i njemu i vladi Republike Srbije što u skladu sa, rekao bih, uputstvom predsjednika Republike Aleksandra Vučića obilaze Srbiju, što mi kao male opštine koje smo pogođene elementarnom nepogodom znamo da nismo sami i da ćemo našem narodu u što kraćem vremenskom periodu obezbediti normalan život. Normalno je bilo i da opština pomogne Snježani, ali nije. Još čudnije je što je Snježana već 12 godina članica Srpske napredne stranke i kaže ne može da veruje da su joj baš oni okrenuli leđa. Iskoristili su me da se snimam i da reklamiraju i njih i gospodina ministra, a da budem odbijena. Znači, grozno se osjećam, s obzirom da idem ja po televiziji, da brukam i sebe i moju decu. Vi ćete možda i dalje da budete njihov član ili ćete da se... I članit ću se odmah. To sam im rekla o Nomad. Samo me zovu kad treba na sastanke da se ide, ništa drugo. Znači da popunite broj? Da. I kad treba da se glasa, tad me zovu redovno. Svesna je da partijska knjižica ne može da reši sve probleme, ali se nadala da će zbog njene predanosti Srpskoj naprednoj stranci članovi makar nekako da joj se oduže. Pokušavala je da kontaktira i kabinet ministra Aleksandra Martinovića. Oni su mi rekli da on nije trenutno tad bio tu, da mogu da pišem na mail. Rekli su mi da mogu da napišem na mail, da pošaljem. Ja bi volala, više volala kad mogla da stupim u njegov kabinet, njegov broj telefona, da se čujem telefonom, da mu ja objasnim. Šta ćete vi dalje? Mislim... Idem dalje. Ako treba da idem i do Vučića, ja ću da idem. Ja da odustanem neću. Prema nezvaničnim informacijama, Snježanin slučaj nije usamljen. Obećana pomoć za oštećenje na privatnim objektima tokom letnjih poplova nisu dobila još neka domaćinstva. Meštani topolskih sela kažu da najavljeni radovi na građevinskoj i putnoj infrastrukturi nisu ni započeti. Zlatija Labović, Televizija Nova, Kragujevac. U dnevniku i ove vesti. Tokom prošle godine država iz budžeta potrošila više od milijardu evra netransparentno preko tekuće budžetske rezerve, navodi Fiskalni savet u oceni završnog računa budžeta za prošlu godinu. Čak 500 miliona evra, navodi Fiskalni savet, potrošeno je pod oznakom poverljivo i ne zna se ko je i na šta potrošio. Sredstva potrošena preko tekuće budžetske rezerve u 2022. praktično su dvostruko veće od maksimuma na koji ukazuje zakon o budžetskom sistemu. Računica Fiskalnog saveta pokazuje da je država na ime raznih kazni, naknada, štete, taksi i penala isplatila u toku 2022. godine čak 19,3 milijardi dinara, odnosno 165 miliona evra. Predstavnici 7 udruženja poljoprivrednika koji su danas razgovarali sa ministarkom poljoprivrede Jelenom Tanasković nezadovoljni su delimičnim ispunjenjem zahteva i sporazuma koji je potpisan u maju i narednih dana doneće zajedničku odluku o daljim koracima. Rekli su da zahtev za povećanje subvencija po hektaru na 300 evra nije ispunjen, kao ni zahtev da se uredi tržište ratarskih proizvoda kako bi cene bile realne. Ono što je ispunjeno je zahtev za povećanje površina za subvencije sa 20 na 100 hektara i ukidanje taksi za odvodnjavanje od naredne godine. Ministarka u saopštenju tvrdi, sve dogovoreno je ispoštovano. Predstavnici asocijacije Nezavisna kulturna scena Srbije protestovali su ispred zgrade Ministarstva kulture tražeći pravovremeno raspisivanje konkursa iz oblasti kulture i ukazujući na zloupotrebu budžeta protiv pravnim dodeljivanjem sredstava kroz diskrecioni fond. Ukazali su da se ogroman deo sredstava za od 2018. deli fantomskim organizacijama za koje niko ne zna, koje nisu registrovane u Agenciji za privredne registre, ne bave se kulturom ili su osnovane pred konkurs. U nekadašnjoj beogradskoj fabrici hartije Avala Ada na Adi Huji, koja se sada zove Smurtiv Kapa, otvoreno je prvo industrijsko biološko postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda. Ta fabrika će vodu iz reke, korišćenu za industrijske potrebe, biološkim tretmanom prečišćavati i vraćati je u reku čistiju nego kada je iz reke uzeta, kaže direktor Milan Marković. Na otvaranju Ana Brnabić i Goran Vesić, premijerka i ministar zemlje, u kojoj većina gradova ne prerađuje otpadne vode, a sva kanalizacija glavnog grada izliva se neprečišćena u Savu i Dunav. Premijerka je rekla da je vlada više od 4,5 milijardi evra namenila za projekte prečišćavanja otpadnih voda. Rokove nije pominjala.
Nastavlja se lepo vreme. Do kada će biti tako, zna Marko Katić. Dobro veče. I sutra sunčano i toplo, a u nedelju sveži uz šansu da ponegde bude slabe kiše. Do kraja ovog dana i u toku noći mirno i stabilno vreme i vedro će biti u svim krajevima, a upravo to će usloviti sveže jutro. Minimalna jutarnja temperatura kreteće se od 8 pa sve do 13 stepeni. Beograd, Negotin i Subotica biće najtopliji sutra ujutru. U našoj zemlji tokom dana pretežno sunčano i toplo za ovo doba godine. Krajem dana na severu postepeno na oblačenje sa malom šansom za kratkotrajnu kišu uveče i u noći ka nedelji. Duvaće slab severni i severozapadni vetar. Maksimalna dnevna temperatura biće iznad proseka za kraj septembra i kretaće se od 23 pa sve do 28 lokalno i 29 stepeni. U noći ka nedelji prolazna oblačnost se premešta ka jugu i u nedelju može uzrokovati vrlo retku pojavu kratkotrajne kiše uz mali pad temperature. Početkom iduće sedmice sunčano i sve toplije uz sveža jutra. Toliko o prognozi. Prijatno veče. Večeras ostanite uz Novu, sledi Savršena večera, a u 21.30 veče sa Ivanom Ivanovićem. Gost, crnogorski premijer Dritan Abazović. Završeni dnevnik. Vidimo se sutra u 7:30.